Ispovedajmo svoje grehe hrabro, ne prikrivajmo ništa. Na samom početku našeg podviga treba da ispovedimo naše sagrešenja dobrom sudi i našem duhovnom ocu. Nasamo, a ako on to zapovedi, onda i pred svima. Jer rane koje bi joj razotkrivene ne pogoršavaju se, već se leče. Na ispovesti i po spoljašnjem izgledu i po unutarnjem osjećanju i misli budi kao osuđeni prestupnik koji gleda u zemlju i ako je moguće okvasi suzama noge svoga duhovnog oca kao da su Hristoje. Demoni nas obično nagovaraju ili da uopšte ne ispovedamo sva sagrešenja duhovnome ocu ili da krivicu za svoj greh prebacujemo na drugi. Ne prelešći se duhom gordosti, otkrij svoje grehje duhovnome ocu svome bez prikrivanja jer bez samo posramljenja nemoguće izbaviti se večnog stida. Otkri svoju ranu lekaru i ne stidi se da kažeš, oče, to je moja povreda, to je moja rana. Niko je drugi nije prouzrko, već moja sobstvena lenjost. Niko drugi nije kriv za nju, ni čovjek, ni duh, ni telo, niti šta drugo, već jedino moj nerad. Sve ti ovam preteča je od onih koji su mu dolazili tražio da se ispovede prekrštenja, ne zato što mu njihova ispovest bila potrebna, već zato što je hteo da se oni spasu. Sveti Jovan Lestičnik